オリーブオイル、はい、オリーブオイルが入っているんです。一見普通のチョコレートですよね。オリーブオイルをクリームとしてでクリームを作ってそこに練り込まれています。カカオと練り込まれています。Sama ideja je negdje u meni kuvala dugo godina, tijekom koji sam ja po Europi istraživao, kupovao razne čokolade, uspoređivao, testirao i slagao sliku o tome kakva bi moja čokolada trebala izgledati jednog dana kad je napravim. Želim pokazati da smo mi iz Dalmacije, da to nije samo čokolada. Odmah smo u startu napravili čokoladu sa suhim smokvama, punjenu sa kremom, onda čokoladu s bajanima, sa maslinim uljem, rogačem, tako da postoji taj potpis Dalmacije u Nadalina čokoladi. Nije nam cilj to da se u samoposlugama prodaje, jer sa pravom čokoladom treba biti izuzetno oprezan. I da se ne bi izašla na toplinu negdje, da ne bi na suncu je neko ostavio, jer prava čokolada se jako brzo otopi. Zna se da kakao potječe iz Centralne Amerike, da je to njegova domovina. On se dalje širio po svijetu i još uvijek je najbolji kakao iz područja Centralne i Južne Amerike. Proces otprilike traje 2,5 dana od kakao zrna do table čokolade. Nije ništa neumjereno dobro, ali bitna je razlika da je u kakao, u čokoladi što više kakaa, a što manje šećera. Stručnjaci su došli do nekakvog zaključka da je taj balans najbolji na 70%. Ili 65 ili 75% kakaa, 20, 25, 30% šećera. Jer tada u čokoladi nećete pojesti previše šećera, a i on se nema tako negativan utjecaj kao nekim drugim napicima ili to. Želim prodati čokoladu, a ne šećer sa dodatkom kakaa. Bijela čokolada može biti čokolada koja je napravljena od kakao maslaca, mlijeka i šećera. Ako pročitate biljne masnoće, onda to nemojte smatrati čokoladom. Uzeli smo kakao zrno porcelana, magareće mlijeko dehidrirano i od toga napravili mliječnu čokoladu sa dodatkom ne običnog šećera, nego šećera agave i sve to upakirali u jednu drvenu kutiju od maslinovog drva. Tako da je to jedan proizvod baš koji sam bio zadovoljan kad smo to napravili prije pola godine. Je cijena visoka, je sve, ali to je jedan vrhunski, to je škatula Dalmacije. このスプリットのオリーブオイルを使ったダルマシアチョコレートをお土産に買って帰りたいと思います。